oko 400 učenika, 385 tačnije, upisalo ove školske godine, broj se kreće oko 400. Imamo 4 obrazovna profila trenutno: mašinstvo, saobraćaj, ekonomija, tekstilstvo i menjamo, nekada upisujemo i trgovci. U školi je situacija odlična, mi primenjujemo mere zaštite virus COVID-19. Mi smo prekinuli sa nastavom marta i prešli smo na kombinovani vid nastave. Jedan deo učenika su dolazili u školu, drugi deo je bio kući i tako smo se menjali na nedelju dana. Sada trenutno je prebacili smo sve učenike na online, tako da smo koristili sve zaštitne mere koje je propisane za zaštitu ljudi, znači koje smo propisali, i mi smo na početku investirali dosta i u zaštiti, znači sredstva za zaštitu od COVID-19, tako da smo na početku godine podelili učenicima i radnicima škole maske na početku, tako da smo ispoštovali sve mere. Lokalna samouprava je puno uložila u mere za poboljšanje, znači za zaštitu, i uložili smo one sredstva da dezinfikujemo objekat, znači mi to po propisima održavamo objekat i vršimo zaštitu kako bi se bilo sve kako treba. Sad u značaju za kvalitet nastave ovoga što ste dobili, recite, čujem evo podatak da su brojni i doktori nauka izašli iz ove škole. Jeste, pa mi imamo, recimo, delimo odeljenje na grupe. Nismo mogli da delimo odeljenje na grupe, nismo imali dovoljno broj računara da bi podelili učenike na grupe i kvalitetne računare koje mogu da podrže program, recimo neku grafiku, modeliranje, to nismo mogli da ispunimo. Kolega Stole Trajković radi C program u 3. godini, tako da on zahteva baš jače računari da pratimo trend, znači kvaliteta, odnosno memorije računara. Nakon toga imamo ulaganje u radionici mašinskoj mi smo počeli da radimo i dualno obrazovanje. S Privrednom komorom Srbije mi smo krenuli, ali vidjet ćemo sada zbog finansijskih, znači određeni deo novca treba da daje i poslodavac, odnosno kompanija. Kod nas još to nije zaživjelo, ali mi radimo kao dualno obrazovanje, radimo u školi. Znači sve što treba radimo, te profile koje smo upisali u 3. stepenu, znači u mašinstvu, mi možemo da radimo isto kao da je dualno, pa što imamo sve mašine koje treba i alate koje treba da radi učenik. Tako da smo dobili sad CNC mašinu koja zamenjuje recimo 3 mašine, a ona je plus CNC kompjuterski upravljena mašina. Ona može da njom merimo, znači upravljamo, kontrolišemo, merimo i radimo korekcije na mašini. Ona može da bude i bušilica, tako, prodalica koja je univerzalna, nije mnogo velika, ali za naše potrebe je baš i odlična. Mi smo, znači, tu uložili sredstva ove godine isto za takmičenje. Rekao sam da je potrebno da se spremi potrebna radna mesta učenika. Radna mesta, znači svaki učenik radi na tom mestu, ima broj radna mesta, recimo pa dođe drugi učenik da radi na tom mestu. Kada dođe prvi učenik, sve novo mora da bude za takmičenje republičko, koje zaista nam puno znači, a i košta. Da bi dobili ta mesta na republičkom takmičenju, mi smo imali prva 3 mesta na tom takmičenjima mašinske struke, međutim, da bi uspjeli da to kod nas organizujemo, mi smo morali da uložimo određen veći deo novca, naravno, hvala predsjedniku. Mi smo prošle godine odmah kupili, kada je počela, uložili sve u radionicu, tako smo mi marta meseca bili spremni da dođe takmičenje kod nas. Eto, to nam znači da nismo dobili opremu i alat i pribor, ne bi mogli da odradimo kod nas takmičenje, ne bi mogli da pokažemo znanje naše dece. Drugo, imamo 2 smera gde se polaže B kategorija. Imali smo 3 instruktora, a 2 vozila, pa smo sada dobili 3. vozilo kako bi rasteretili obuku vožnje. Vozilo je, znači, sa dugim komandama, bit će u svrsi za obuku vožnje. Tako da to su računarski, imamo mrežu, LAN mreža je došla, odnosno AMRES, početkom ove godine u funkciju, to je isto za nas veliki uspeh, tako da mi možemo da komuniciramo sa učenicima iz škole, u svakom delu škole. Znači može da bude u učionici, u radionici, potpuno sve. U toj sali imamo svuda jaki internet, imamo dobre računare, imamo dobru opremu, sve što treba, tako da smo zaista, što se tiče opreme i tehnike, pri vrhu.